Dani komedije Semira Gicića počeli su izvođenjem predstave Pazi s kime spavaš, koju je po tekstu ovog novopazarskog glumca i dramaturga režirao Igor Damjanović. Ova komedija izazvala je veliko interesovanje novopazaraca, ali je do sada nasmijala i brojnu publiku u pozorištima širom zemlje. Da odmižemo jedan krug oko ponoći. Ne zove me na grek, ne zove me na grek, jer predstav će cek hoće jedno nas dvoje da plati. Hajde, mala. Komad Pazi s kime spavaš zasnovan je na do sada neviđenom konceptu u kom je čitav tekst ove neobične komedije sastavljen od stihova popularnih uglavnom narodnih pjesama. Dobra glumačka ekipa u sastavu Mirka Vasiljević, Igor Damjanović, Zinaida Dedakin, Nemanja Jančić i Semir Gicić pokazali su koliko muzika prožima skoro svaku životnu situaciju i koliko su u njoj modeli za situacije i odnose u ljubavi i prijateljstvu. Jer je to nešto što nas okružuje od toga kad se vozimo u kolima, kad smo na nekom veselju, kod kuće, uvek je tu neka muzika i da je to nešto što je tu toliko pristupačno, a niko nešto tako nije napravio. Onda sam se oduševila revolucionarnom idejom i onda je bilo pisanje teksta, to je malo potrajalo jer treba se setiti da to opet ima neku emotivnu, ljubavnu, dramsku, ozbiljnu priču, a da opet se setite svih pesama i da se sve to uklopi. I onda kad smo to sve uklopili i krenuli smo sa radom na sceni, to je onda već na sceni išlo dosta brzo, zato što svi mi znamo te pesme i negde nije bilo onako mučno učiti tekst, pritom se mi svi privatno jako dobro znamo i jako se dobro družimo i onda smo spojili nešto što je predivno, to je spojiti korisno i ono što vam prije. Pune dve godine, možda malo više, i u Beogradu je i dalje prepuna sala, tako da onako baš smo zadovoljni. Željni smo svi osmeha i smeha, to je tajna čitavog komada, a i sjajna ekipa. Predstava je do sada imala oko 100 izvođenja i obišla je mnoga pozorišta. Tekstopisac Semir Gicić kaže da mu je posebno drago što je njom otvoren ovaj festival. Te samim tim je veliko zadovoljstvo što već drugi put Pazi s kime spavaš je izvedena u Pazaru, a oba puta pred prepunom salom, prepunim balkonom, što je za Pazar nesvakidašnje. I to mi je zaista, kažem, puno srce, puno duše. Sljedeća predstava u danima komedije Semira Gicića jeste Imamo dojavu, koja će biti izvedena u petak sa početkom u 20 časova.